Na prostavu 1. maja i uskršnjih praznika došlo je i dosta naših ljudi na privremenom radu u inostranstvu. U vratni je bila i Slavica Mitojević iz Jabukovca koja radi u Švajcarskoj. Prvi put smo ovde došli u Vratni, kaže to je najlepše mesto ovde u okolini, pa svi smo došli tu da proslavimo sa familijom, sa porodicom. I, pa vrlo lepi, čuli smo znači da je mnogo lepo ovde, pa zato smo i mi došli i uverili smo se da je to stvarno tako kako treba da bude i kako je rečeno da jeste. Mnogi su iskoristili priliku da posete i manastir Vratna, kao i atraktivne vratnjanske kapije, a uz muziku, pripremanje hrane i druženje, uz veselo raspoloženje, slavilo se do kasnih večernjih sati. Ha ha ha.